dan, poštovani gledalci. Još jednu radnu nedelju privodimo kraju, naravno, uz emisiju WhatsApp. Moje ime je Lana, a mi možemo da počnemo odmah. Polako, ali sigurno, bliži nam se Nova godina. Tako da je ekipa WhatsAppa posetila jedan prestonički događaj koji je predstavio upravo novogodišnju ponudu u Crnoj Gori. A evo koga smo tamo sve zatekli. Znaš kako, svi vodimo neke korane. Reci mi, šta se treba predstaviti da kažemo nova godina, ali ne pod snegom, nego pod suncem? Pošto nekako, kad očekujemo novu godinu u Crnoj Gori, uvijek je onako lepo vreme, nema snega, nema... Nova godina, nova dešavanja, nove radosti, tako da gde god bila, samo da smo zdravi. A kada pričamo o novoj godini, je li imaš neku koju posebno pamtiš? Neku koju izvim? Posebno pamtiš, da ti je iz nekog razloga zaista bila drugačija od toga? Iskreno ti kažem, ne znam, baš ne znam. Nekako svaka je posebno bila na svoj način. Tako da, možda bih pamtila na neki način neke nove godine gde nisu bili neki ljudi, a htela bi da su. Eto. Rekla si mi da puno radiš. Hoćeš li ustati malo od tih praznika da kažemo da se opustiš, odmoriš i da suzeš nešto? Jesi planirala nešto? Pa evo, već su nam zakazuju predstave već do 29. Tako da čisto sumnjam da će biti neki karata 30. decembra. Ali ja se nadam da ću tamo iza nove godine, makar par dana, uhvatiti da obiđem, eto, Crnu Goru, na primer, ili našu lepu Srbiju. Tako da biće neki tu bliži naši krajevi, topli srcu, tako da, eto, tome se radi. I čuli ste sada najavu kako se Crna Gora pripremila za zimsku turističku sezonu i novogodišnje praznike. Da li vam se dopada i da li mislite da će ove godine turisti iz Srbije posjetiti Crnu Goru u zimskom periodu? Organizovano, na vreme, za svaku po nešto i verujem da će se za svakog turistu naći po neki od izvođača po volji. I verujem da će to proteći sve u najboljem redu i radosno i sa veseljima. Kada su pitanje vaše angažmani, da li ćete ove godine nastupati negdje u Crnoj Gori? 1. januara nastupamo u Baru. Veliko zadovoljstvo nam je, zato što je to nekako poslednjih dve godine to nekako tradicija sa Barom. Imali smo i spot kako divno veče koje snimam na Barskoj Rivijeri. I drago mi je da, eto, zatrešćemo rock'n'rollom bar i verujem da će biti dosta poklonika dobrog zvuka na koncertu. Pa slušajte, ne bih bio ovdje da tu nema puno divnih i dragih ljudi, prije svega Vule Tomašević koji me je pozvao da večeras dođem. Ja sam prije pola sata završio snimanje na seriji, svratio do kuće, uzeo jaknu i došao ovdje da vidim i da pozdravim te ljude. I šta da vam kažem, ništa, kad ste sa svojima, onda je to i, jel, ja sam već duže odsutan, skoro godinu i po dana, nisam kod kuće, snimam, radim i tako dalje, ali ovako, evo jedan dašak Crne Gore ovdje u Beogradu večeras, tako da se lijepo osjećam. Jeste. Boga mi, već poslednjih nekoliko godina provod u Crnoj Gori za novu godinu je fantastičan. Dakle, bilo je ovo kao Crna Gora ranije godina samo leti kao najbolji broj, to mislim sad je Boga mi Crna Gora zimi, čini mi se jača. Da vam kažem, ja ne znam regiju gdje toliko provoda, nastupa, pjevača, dešavanja ima u toku nove godine, kao što je to u Crnoj Gori. Budva, Petrovac, Kotor, Herceg-Novi, zaista, svaki grad obilo je raznim programima i vi jednostavno ne znate gdje da se odlučite. Zašto ja čekam u Crnoj Gori novu godinu? Zato uvijek, zato što nigdje nema tako lijepog provoda kao što je to tamo. Dakle, sadržaj nevjerovatan. Za sve moguće uzraste i generacije. Ovo sad onako zvuči malo kao neka floskula, ali bukvalno. Od dnevnih dešavanja, koncerata u Kotoru raznih ili u Budvi, raznih koncerata preko dana do preko čitavog dana, manifestacija i naveče isto sjajnih koncerata po svim trgovima. Ne zna se koje ime je bolje svake godine, yes. Zaista. Evo i ove godine ćemo da imamo potpuno ludilo. Pa pamtiš neke posebne
dane i noći, eto, možda baš na moru. No. Da, da. Imam, eto, divno zadovoljstvo i to more koje me spojilo sa divnim ljudima u Crnoj Gori. To je moj sada već veliki prijatelj Lazo Ćatović, koji nam je divne večeri u Ćatovića mlina organizovao uz, evo, ovakve klape, uz dobro vino, tako da kad osjetiš miris mora, ne treba ti ništa više. Pamtite, izvini, neku novu godinu posebno, da vam je ostala baš u sećanju kao da biste ponovili još to puno? Pa, evo, demantujući neke navode i napise po medijima i ovaj, informacije gdje piše da je da sam se vjenčao u Sarajevu, na planini, na, mislim da je Igman ili Bilašnica, ne znam šta je pisao. Dakle, pamtim 2012. na 13. kada smo se Sanje i ja vjenčali 31. decembra u Budvi. To je onako, bilo nešto zaista fascinantno. I nikada to neću zaboraviti. Bilo je prekrasno, bili smo u Budvi, uživali smo, slavili smo, veselili se i eto, to je recimo jedna koju pamtim. I mi u stvari svake godine slavimo naš brak, sad je desetogodišnica našeg braka i slavimo novu godinu isto vrijeme. Jel si ti ta koja lako priznaje zapravo svoju krvku? Ja se uvek branim time da sam ja dupla riba u horoskopu. Tako da, kao kažu, ribe su najemotivniji znaci. Pa, jesam romantik, da. I nekako, čak sam i skoro rekla kad sam davala jedan intervju, da ja se moru ispovedam. Da. I upravo crnogorskom. Volim, tako da jednom godišnje, dva puta godišnje kada odem, volim da mu ispričam sve ono što mi se desilo tih godinu dana ili par mjeseci, jer nekako kao i ta neka boca koja se spusti na sred okeana, na sred mora, i to nikad niko ne sazna, tako i more. A more, ja znam da tajne čuva. Jel ste provodila nove godine u Crnoj Gori? Jako, ja i od detinjstva letujem u Crnoj Gori, jer mi imamo tamo kuću u Bokogotorskom zalivu. Nikad nisam, ja sam možda Vaskrs sam jedan provela tamo, ali nisam bila za novu godinu nikad. Ne znam ni kako bi to izgledalo, mislim, na moru novu godinu. Tako da imamo mnogo toga na pobjedi u našoj državi, uvijek se osjećate kao svojeće, kao što se mi večeras ovdje osjećamo kao po svojeće. Dragi prijatelji, hvala vam svima što ste došli i čekamo se. Ne, neću mi zvući sigurno. Ništa, ne. Jeli, jesi ti nameračila ove godine da bi nam razli po čukarstvu bradu ili... Ne, ja sam uvek dobra devojka sada već. Slušam roditelje, radim sve kako treba, večeram ručam, perem ruke i očekujem poklon ispod jelke. Tako je, deda mraze čujem. I koje su tvoje uspomene? Pa neke prve uspomene su počeli još u detinjstvu, kada smo nekako svi stalno, svake godine, svakog leta bili baš upravo u Crnoj Gori i bili na Primorju. Onda mi je nekako Primorje bila prva asocijacija, ali moram priznati sad kada sam malo porastao, kada sam krenuo da radim i sarađujem sa turističkom organizacijom, imali smo priliku da obiđemo i sever Crne Gore i to je upravo ono što me čak oduševilo više nego i samo Primorje. I to je ono što pozivam ljude da malo obiđu i sever, ne samo Primorje, Primorje je svima dobro poznato i da vide da je Crna Gora jedna stvarno fenomenalna država. Jesi imao priliku do sada da dočekaš novu godinu u Crnoj Gori? Jesam jednom, ali jako davno. Nadam se da će se ponoviti to i sad. Kad govorimo o novogodišnjoj noći, ali imaš neku koju bi posebno izdvojio da kažeš da si se tad najbolje proveo, bolje evo od svih do sada? Pa ja u suštini se trudim da mi svaka nova godina sledeća bude još bolja nego ova prethodna, tako da do sad je gradacijski, prošla je bila najbolja, a nadam se da će ova sad biti bolja nego prethodna. Da vam to teže pada možda za te neke posebne datume u godinu, zapravo da ih prevodite na Bini ili uvek lepo i uvek lako? Pa nekako nama je na Bini kao na Gajbi. Uvijek je onako veselo i kada je trzalica u ruci, bez obzira na temperaturu, da li je leto ili zima, radujemo se da delimo ono, radost zvuka i muzike sa publikom i u regionu i u inostranstvu. I evo sad smo došli sa turneje iz Kanade, iz Amerike, sreli dosta naših ljudi.
Imali smo dva fantastična koncerta sa Ribom Čorbom i to je bilo onako za pamćenje. Tako da, biti na Bini je mnogo lepše i posle 36 godina, verite mi, inspirativnije nego, nego na gajbi u krevetu. A da li imaš neku posebnu novogodišnju želju da bi ona se ostvari u 2023. Imam godine? Koje? Do, ja bih volila da ta želja bude do kraja života, to je da smo svi zdravi. Da moji bližnji budu zdravi i da svima ostvare neke životne želje, što kaže. Ono što i svi želimo jedni drugima da se to ostvari. Imam svašta, ali to je sve uglavnom privatno. Mislim, ima i poslovnog, ali poslovno je manje više da ostane ovako kako je. Nisam, ne želim se, jako sam zadovoljna, srećna po pitanju posla i po pitanju svega što bi se trenutno dešava u životu, u poslovnom smislu, tako da ne bih ja to ništa menjala. Povodom 50 godina karijere, Slavu iz Mrčajevaca održat će dva koncerta u Stark Areni. On će već tradicionalno proslaviti rođendan sa publikom koja će imati prilike da uživa u njegovom bogatom muzičkom opusu. Sad sledi taj koncert, ta kruna jedne duge karijere. I još tada ste rekli da nekako i nije vam sve brzo tako prošlo. Pa nije zbog. Ja sam pričao o godinama i da ja nemam problem sa tim. Ja dođem u Mrčajevce pa se prošetam do Čačka, pa onda moji ispisnici što smo maturirali davne, 69. Joj, Miroslave, ostari smo. I šta? Kad se setite te mature i to, Da li ste sanjali tada o tome da ćete ulepšavati ljudima? Ne. Ja sam kao osnovac. Moja pokojna majka me učila. Mi smo imali smo sreću kod mene u selu u Mrčajevcima, imali smo radio aparat. To bi imala baš svaka kuća tada. To je tada bio luksus. U mom detinjstvu. Ona me učila neke pesmice. Ja sam nastupao na nekim školskim priredicama, ništa specijalno. Čak sam u osmom razredu osnovne škole i snimio neku ploču za koju malo koji zna, za Aleksandrovački diskos sa nekim mojim Mrčajevčanima, pokojnim Draganom Aleksićem, harmonikašem. Ali kad sam krenuo u gimnaziju, pokojna majka je rekla: sinko, ovo više zaboravi, škola, fakultet, mislim, znaš. I ja sam zapravo u to vreme kao gimnazijalac više rasto uz drugu muziku. Ne znam. Imao sam jednog drugara, Ljubo Sekulić, on je bio naložen. I uz njega sam slušao se Beatles i Rolling Stones i Bee Gees i Eagles i volela se Aretha Franklin. Jako I to je nešto što je ostalo i do dana danas. Ali nekako vi ste provalili da imate te trilere narodnjačke, provalili ste, tako? Pa ja sam u potrazi, pošto kažem ti, neplanirano sam se mlado ženio. Ajde, šta da radim, da se skinem roditeljima sa grbače. Sjetio sam se da sam, rekao sam ti, majka pokojna me učila tim narodnim pesmicama, srdalinkama uglavnom u to vreme. Što ne bi probao eventualno tu da nađem šansu neku, ali da zaradim neke parice da završim studije, a ne da ostanem u tom zanatu. Međutim, kad ono... Pa međutim... Kad je krenulo, otvorile se kocke zvezde. Pa nisu se odmah otvorile. Nisu sinkom... Druga su pravila tad važila. Sad je komunikacija toliko brza. Da. Sad imaš u roku od jedne sekunde informaciju. Tako je. Tad je komunikacija bila potpuno drugačija pravila. Pa meni je uzelo sigurno 10-12 godina, što kažu kod mene u Mrčajevcima, da se opasuju. Gde sam ja to, kako to funkcioniše, mislim, da li me razumiješ? Da. Ide taj koncert koji svi željno iščekuju. Moram da priznam da mnogi me pitaju, evo već i za karte i tako dalje. Nekako, bit će to sa energijom.
Pa slušaj da ti kažem, ako sam nešto dužan tim ljudima, to je upravo to, energija. I mnogo mi je drago, da ti odmah kažem, što ima toliko puno ljudi koji žele da podele radost, moju radost povodom ovih 50 godina, da ću ja učiniti sve. Molim se Bogu samo da taj dan budem, ili ta dva dana, da budem odmoran i zdrav. A što se onog davanja tiče, neka budu sigurni da će zadnji atom iz sebe iscediti. Ti si zvezda mojih snova, mesto nam je ispod jednog krova. Zašto ljubav da dokazujem, više te volim nego što pokazujem. Poštovani gledaoci, stigli smo do dela emisije kada ćemo pogledati koje su to vesti obeležile dan za nam. Zato idemo pravac na Red Portal. Svakog dana gleda u Bosfor, ali ne zaboravlja Srbiju. Pevačica je Mina Jaković, koja godinama živi u Turskoj, iako je posao vezan za rodnu Srbiju, oduševila je sve kada je na Instagramu podelila fotografiju svojih stopala u priglavcima. Moje, a večeras igramo li, napisala je. Na ovakav način pevačica je iz Turske dala podršku Orlovima. Izgubio posao jer nije hteo da se vakciniš. Reper i glumac Ice Cube izgubio je posao vredan 9 miliona dolara jer je odbio da se vakciniše protiv koronavirusa. Odbio sam glumiti u tom filmu jer nisam hteo tu prokletu vakcinu. Odbio sam 9 miliona dolara. Nisam hteo da me bodu. Ne znam šta sad Hollywood misli o meni. Pa je i otkrio. Nisam ja odbio glumiti, oni su mene odbili, ta vakcina protiv COVID-a, taj ubod. Meni to ne treba, nisam ni dobio koronu na kraju, rekao je Ice Cube. Nastupi Haljina Milice Pavlović oduševili prisutne u Dubaju. Pevačica Milica Pavlović nastupala je u fan zoni povodom svetskog prvenstva u fudbalu u Dubaju. Danima iščekivala ovaj nastup, a oko stajlinga se posebno potrudila. Na sebi je imala lila haljinu na šljokice i perije roze boje, koje je upotpunilo izgled Miličine haljine. Osim lepe haljine na sebi, imala je i Cartier prsten, čija je cena 11.000 evra. Poštovani gledaoci, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije What's Up, ali mi se družimo i u vikendu za nama. A vi naravno do tada ostanite uz Red TV, slušajte Red Radio i naravno čitajte Red Portal. Vidimo se!